Da, ali, no da, da, oni su mali, ali su veliki. Odnosno, hoću reći, nisu više mali, ali su dosta veliki da ne budu mali. A, razumijete znači, što hoću reći? Ne, neću što. Pola pereca. Ne. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, složno, 2, 3, 4, 1. 2, 3, 4, ispravi lak, to je 3, 4, 1. 2, 3, 4, vrlo dobro, 3, 4, snađi se, 2, 3, 4, 1. 2, 3, 4, ispravi telo, 3, 4, gubiš ritam, 3, 4, Suzana, 1, gubiš ritam. 2, 3, 4, stop. Sreli smo se sa učiteljem, poslednji pit. Rano ste počeli o tome divno. Da mislite. Rano. U stvari strašna knjiga. 2, 3, 4. Pročitat ću vam nešto, deca. Kumovi. A onda ima Ljoša reče. Gospodo, mi ćemo se skoro rastati. Uskoro ću ovaj grad ostaviti, možda na vrlo dugo vreme. Golubovi moji, dajte da vas tako nazovem golubovima, jer ste vi veoma nalik na njih, na te lepe i sive ptice. Sada, u ovom trenutku, kad gledam vaša dobra, mila lica. Mila moja dečica. Vi možda nećete mi razumjeti šta ću vam kazati, jer ja često govorim nerazumljivo. No ipak upamtite. Upamtite, pa ćete se posle nekad složiti sa mojim rečima. Znajte da nema ničega višeg i jačeg i zdravijeg i korisnijeg za budući život nego kakva lepa uspomena, a naročito koja je ponesena još iz detinjstva. Ko je napisao tu knjigu? Neki F.M. Dostojevski. Uzmi, ja sam je pročitao. To je kraj. Idemo dalje.